Krajem prošle nedelje zabeležen je mraz u našem kraju i najniže temperature su se kretale između minus 4 i minus 5 stepeni, dok je u višim predelima mraz bio manje izražen. Zbog toga su stradale kajsija, breskva i trešnja, naglasio je Mihajlo Žikić, stručni saradnik za voćarstvo iz Poljoprivredno-savjetodavne stručne službe Agroznanje Zaječar. Ako pričamo o glavnim kulturama ekonomski značajnim u našem kraju, kao što su višnja, šljiva, dunja, kruška, štete nije bilo, zato što se nalaze u, te voćne vrste se još uvek nisu iscvetale, nalaze se u stadijumu ili, sad trenutno su već ušli u stadijume belih balona ili početak cvetanja, tako da su bez problema podnela ove niske temperature. Kulture koje su pretrpele u izvesnoj meri štetu su kajsija, breskva i trešnja. Najviše su stradale sorte koje su već završile sa cvetanjem ili su bile u punom cvetu. To se odnosi na ranije neke sorte trešnje koje su bile u punom cvetu. Kajsije su već sve bile precvetale. Štete su lokalizovane, znači gde je bio izraženi mraz, tu je bilo veće stradanje, da kažemo, roda. Gde je bio manji mraz, ostao je rod. Aktuelno je prolećno đubrenje azotom. S obzirom da je mart bio jedan od najsušnijih meseci od kada se vrše merenje, znači na teritoriji Zaječara je palo samo 9 litra kiše, koje je rasturao đubrivo, to đubrivo je najverovatnije već isparilo, azotna đubriva lako isparavaju. Naš savjet je generalno nemojte žuriti sa rasturanjem đubriva, s obzirom da je potrebna vlaga, odnosno kiša, da bi se rastopio to đubrivo, tako da ne postoji nikakva ekonomska niti praktična opravdanje da se sad rasture đubrivo. Ono što bi naši proizvođači trebali da znaju, da nije kasno rasturiti đubrivo ni posle cvetanja glavnih kultura koje smo malo pre napomenuli, s obzirom da ukoliko se rastura recimo đubrivo tipa kan, tu je azot u lako pristupačnom obliku, dosta lako se rastvara i tako da i manje količine padavina mogu da ga rastope i da biljka odmah krene da ga usvaja, s obzirom da će intenzivni vegetativni porast krenuti tek nakon cvetanja. Stručnjaci savjetuju voćare da je najbolje da se